Ćao svima ljudi, dobrodošli u prvi vlog na kanalu. Znači, snimam malo kako idem iz škole. Znači, sad je bio i Muhamed, uslovnom nikog je ne zna vas 100%. Znači, jedna ona tamo zgrada, vidite iza mene, ona tamo, siva. Sada idem kući, pa ću vjerovatno, znači snimit ću do vrata, znači neću ulaziti u kuću s kamerom dok se snimam. Nije kamera, telefon. Neću ulaziti. Znači prekinuti ću povratak i ovaj će klip vjerovatno neka večera snimiti. Kako ste, hajde, kako ste, šta ima kod vas, pišite u komentare kako ide tu. Pošto snimam ove nešto, 3 videa, znači, ovo je 3. video. Pišite, to snimam zato što mi je kompjuter na popravnici pa ne mogu da snimam igrice nikakve. Zato pišite dole u komentare koje igrice hoćete da igram, ali neki koji vi predložite možda neće igrati pošto mi kompjuter vjerojatno neće držati. Sutra će biti još neki vlog dok idemo u školu, možda i neće, ne znam kakve budem volje, vidjet ćemo. Imao sam 5 časova danas, sutra imam 6. Znači, sutra će biti ludje, će vam preći. Okej, mogu preći. Baš je vruće na polju. Koliko je vruće. Sad ćemo morat pozvati mojim interkom. Kad ne otvori da uđemo u grenu. Malo pa skrećemo. Idemo, s nekom su drva došla. Vjerojatno ću snimati tu neku večeru, pa ću malo gledati Tasić. Ja sam. Dobro. Malo tiše na njih gotovo. I eto ljudi, to je bilo to što se tiče tog vloga, morao sam ući u WC da me ne bi čuli. I eto to je bilo to od ovog vloga, vidimo se uskoro. Ćao!